Drahče, pa kako ti to fleka posred nas? Pazim da ti kad ni sam ješ uvijek ne mogu da verujem. Sedim ja sinoć, gledam neku tekmu, kad iz kuhinje ona moja dobacuje, pita za neku prijateljicu Valeriju. Ja mislim da te pita me za bateriju i kažem, sinoć sam je punio čitavo veče. I šta je onda bilo? Pa poslednji čega se sećam jeste kako tiganj leti iz kuhinje pravo na moj nos.